Juče, posle situacije koja se izdešavala posle, znači problem, pre toga, sećam se šta sam ti rekao za Šankom, stojim pri tome, izvinjavam se još jednom, ti znaš šta sam ti rekao, to je dovoljno, stojim pri tome, ne, da se ne ponavljam, i hvala ti što si mi onako odgovorio. Znači, to sam zapamtio. Posle sve što se izdešavalo... Nema veze, eto, šta je bilo, moraš da shvatiš, Munjo, da su to neke stvari gdje te treba da se rade, ali okay. Pričali smo o tome i ne bi nastavljali okay. O tome, svu sreću naravno, vam želim. Tebi. Milena, tebi tako, još da. Moram da se obratim svaka čast za situaciju, malo pre sa Milicom, s obzirom da sam bio prisustvovao juče u ovaj situaciji kad si imala sa Milicom posle radnje, gde i tekako te upovredila, uvredila, kako si ti, ne samo profesionalno zbog radio emisije njoj odgovorila ovde, nego ja i osetim u tvom glasu da si ti nekako sa neke te ženske strane njoj sad malo pre pristupila, da vidim da ti je, ajde da kažem, žao što se tiče ove situacije sa Terzom. Pa ne volim ja to, ja sam baš rekla dok je ona bila tu, zaista ne volim, ja ne volim teške stvari, puno puta sam prolazila sa bliskim ženama koje kakve neke stvari, nikad nisam za to. Vidjet ćemo, mislim, ja sam i Terzi stvarno rekla šta mislim, da li ćeš se kajati sutra, ovo je sve neočekivano, realno. Ja mislim da bi bilo logičnije da sam se ja spanđala s Terzom pa da kažu evo je ova, družila se, baš govorila. Baš neočekivano. Evo sam ja da prokomentarišem na brzinu tu situaciju, ja sam bio prisutan kad je Miljana baš i direktno išla da muva sinoć Terzu, namerno videoš i da je Terza u crvenom sa Milicom, to što ona priča malo pre kao namerno je to uradila, ja sam reagovao da ne bi došlo do poljubca, Terza bi je poljubio, Terza ovo radi iz inata, Terza, Tamara, ja nemam devojci ništa da kažem, ona nije nešto prisna sa njima. Misliš da Terza ovo radi u inat? Inat, 2-3 dana nam. Da voli Milicu. Ma, voli Milicu, 2-3 dana, dajte, vidjet ćete situaciju kako će se odvijati dalje. On je pokušao sinoć sa Miljanom, sa Tamarom, samo da izazove Milicu na neki konflikt. Ovo se dešava čisto... Sa Jovkom, sigurno. Ma, to za Jovanom... Milicu se vidi da je teško, devojka je... A? Jovana je Terzu zvala ja nisam drugi bio put. Ne, to sam je Terzu zvala, tad je Terza drugi put došao do Jovana. To je čisto. Stajali su kod mene. Čisti. Ja sam upravo to komentarisala da i to da sam rekla Milici. Da. Zvala ga da kao... Jovana je Terza. I ona je došla kod Terze na krevet cela kad sam ja ušla u sobu i rekla šta ti radiš tu. Ne znajući da li ona došla špionira za Milicu kao... To je čisti inat sinoć bio, znaš, zato što ja znam ti... Prvi put je Terza, njoj prišla, drugi put je Jovana. Mislim, i Janjuš ga isto dovoljno poznaje, evo, on može da kaže sad, zato što je vruć. Samo moram da treba kada se tiče Miljane. Ja sam s njima spustio loptu, mi smo sinoć igrali, uopšte nije trebalo, ni da se poljubimo, ništa, znači uopšte nije... Ne, ne ti Terza, ne s tvoje strane. Ne, pa Miljana je ušla u radio i rekla... Prisno igrali, ali nismo, brate, nismo tjela se poljubimo i to je to, zbog devojke samo da je kažem, eto zbog nje. Tako da, nismo stvarno, igrali smo malo prisno, ali nije bilo tu, ono nije trebalo... Mislim da je Terza i dalje vruć, za dva dana ćemo vidjeti pravu situaciju i to je to. Da, jednostavno to je normalno. Kakav si sa žutim čarapom? Pa, ovo su Mickey Mouse, kako se osjećam, takvi su mi čarapi. Odakle ti te čarap? Pa, posla mi tašta. Ajde da ozbiljimo malo situaciju. Vas dvoje ste sinoć, vidjeli smo malo Munjo. Da li si ti čarao inat sinoć, reci ti, ta nama sada to, Stefani, ili si ti možda onako... shvatio da je ladies djevojka za tebe. A pa ja moram hronološki da krenem, ali ukratko. Ne, izvini, molim te, zapamti gdje si tamo. Gledaj ladies, samo što nije sela na naslov. Da. Majke, pa to je poštovanje. To je poštovanje pravo. Poštovanje nas, ja znam da Milena je sinoć zadnjih sat vremena bukvalno gledala šta se dešava. Ovo je danas i njena emisija. Ja vidim kako idu gost po gost, situacija po situaciju. Zato što je ovaj to bio je sam... sve Janjoš krivio. Da, znam, zadaš. Sigurno. Bio sam pored tebe pa nisam video. Dođeš mi koliko? 5000 dinara, jel? Sam ti dao sinoć. Ne, 1000. E? Ništa nisi dao. Ako sad, misliš da budem bogugodna. Hoću da kažem, pa ja sam skonto to u ovom reality kao reality format, ti što si bolji prema ljudima, oni su sve gori prema ti. Hoćeš da kažeš prema bivšoj djevojci? Pa nije bivša, nismo još raskrstili šta imamo, zato što jutro sam došao iz zatvora, ona kao, završili smo, okej, okay. Ona je sa mnom završila. Ja... Znači ti se motaš oko nekih devojaka, a imaš devojku, bravo. Ovo moram da dodam samo. Izvode, neću pa ti upadati u izlaganje. Nije mi krivo. Ove situacije su se već dešavale, ali hoću da kažem da ništa nije logično. Idem hronološki, znači svaki put ja, ja ne znam šta grešim u mojoj vezi zadnjih dva meseca. Znači, pa šta si radio noćas? Šta si radio noćas?
jesam radio nešto prisno s tobom, osim što ajde, sam igrao? Ajde ti, ja ti neću padati u izlaganje zvone. Ajde, reci ti, pa Bogom mi nešto ne odgovara o Lady ovo. Ovaj, s tobom. Ja sa Lady od prvog dana do ovog dana imam odnos kakav imam. To je moja stvar i ja ne mogu nju da ne poštujem i da mi ne prija to. Ne mogu da kažem da mi ne prija to kako se ona ophodi prema meni. Ne mogu da kažem da mi ne prija. Dobar dan, ja samo da kažem da Nuka se bavi tezom, gori o tezi. Jebo maj. Evo počeo sam. Prija gori za tezu, što je gori o tezu? Ali te... Prija to lako noć. Ali te... Bravo, Mića. Ovaj, hoću da kažem... E, tu je Mićo da ne možete da se zajebavate. E, tako. A gle, Lady, kako sedi po meni. Koga vi folirate? E, hoteo sam... Mićo će se smuvati njih dvoje. Oni su smrli, oni su smrli, oni su smrli, nije mi jasno, oni su vezi. A šta je igrao? Oni su oni, pa ne znam jesu. Sad ću ti ga, krenuo sam kronološki da pričam. Možda, sad ću da. Ja, Lady je i na podeli svog budžeta jasno dala do znanja ljudima da ima... Što mi rekao Darko Tanasević? Da. Eto, vidi sam. A šta je problem? Pa šta bi ti kronologiju ovde otvoriš nije ovo policijska istraga? Pucaj! Da pričam to što ti hoćeš da čuješ, šta? Ne, hoću da čujem ja ti šta je jesu. Tema. Ja ne mogu da ne poštujem nju s obzirom kako ona ima poštovanje prema meni. Ja nikad neću s njom da prekinem odnos, bilo kakav razgovor, ovo ono, zbog druge devojke, koja god da je devojka u pitanju. E sad, poštovanje prema mojoj devojci iskazujem tako što sa njom imam minimalnu komunikaciju. Znači kontradiktoran si. Nisam čekaj, Lady, reci mi, brate, šta se ovo dešava? Jel' on ne smije... Ja ne znam da li imam ovdje. Ima. Jel' misliš da on ne smije da prizna da bi on volio sa tobom zbog Stefanije? Da bude sa tobom, mislim, u odnosu. Pa to treba on da kaže. Ali tebe sam pitao šta misliš po da, ovom... Da, nisi ti, budi iskrena, ti nisi mutava žena uopšte. Da, nisi glupa, jebote. Možda dobro, da... okej. Okay. S obzirom da ovo traje jako dugo, da? Ja sam bila direktna na podjele budžeta, rekla sam i Stefani i njemu šta imam da kažem. Definitivno mi nije jasan u ovoj situaciji. Ako imaš nekoga koga voliš, sa kime provodiš vreme, onda ta osoba treba da ti bude fokus. Barem sam ja takva. Meni nije logično da ti imaš devojku pored sebe, ideš kod druge devojke. Znači, šta si ti zaključila, sinoć? Šta si mogla da zaključiš noćas? Niste igrali svaki da, dan onako, jel? Došla sam do zaključka da definitivno nije raskrstio što se tiče mene, jer ja i on smo u prvih mjesec dana imali tu neku bližu komunikaciju gdje smo jedno drugom stavili do znanja da se dopadamo, ali nismo ušli u taj neki emotivni odnos. Se tebi dopada Munja, budi konkretna, jasna, brate, jel ti se dopada? Ja sam bila jasna, meni on ovako odgovara, ali mi ne odgovara njegovo ponašanje. Ja ne volim te švalere, ne volim idim i dođim i ne volim to od jedne do druge, meni se to ne dopada uopšte. To moj tip muškarca nije. Prvo što ja tako ne funkcionišem kao žena, isto tako ne volim ni da muškarac tako funkcioniš. Evo sad i ona laž. Ako joj se ne dopada što flertuje sa mnom kao zato, i ja sa njom, na primjer. Zato što možda se sviđaš i voljela bi da se promeniš. Ne, ona je rekla da se ti njoj dopadaš. Ma nemoj, a ja da sam odgovorio kao ona malo pre ne bi odgovarao odgovor. Kao, ti znaš, ej, nemoj ti nije šija nego vrata, a ja da sam odgovorio njoj ne bi odgovaralo. Slušaj ovo što pričam. Ti treba da kažeš ono što ti misliš. Isto da sam to tako rekao ko što si ti rekao, neke bi, ej, nemoj šija nego vrata. Minut na Pink televiziji, Pink radiju zaista košta. Ja ne traći nam vreme. Šta bi promijenila, Lady, ti kod Munje da bi bio on tvoj muškarac sa kojim bi ti mogla da uđeš u odnos? Šta bi promijenila? Promenila bi to kako ponašanje sa drugim ženama dok je u ljubavnom odnosu. Ne možeš da ideš da švrljaš, druže, sa drugim devojkama, imaš svoju devojku. A šta ja to radim? A sad ozbiljno te pitam. Pa evo da ti kažem. Evo, sinu, došao si kod mene prošli utorak. Dobro, hoćeš da budem direktna? Da, to sam bio. Evo ovako, prošli utorak, sad ću ja da pričam. Naravno. Prošli utorak je došao kod mene, gdje je meni stavio do znanja da nije ništa od toga prošlo, to naše muvanje kao da traje 7 mjeseci. Ne traje naše muvanje 7 mjeseci. Gdje je Stefani sa prvito dok ovo slušao? Drugo, ovaj, kako se zove, ja sam mu tad, u prošli utorak sam mu stavila do znanja, rekla sam mu da treba da ide jer je Stefanin rođendan bio, ja sam njemu to i rekla. Ne razumijem šta radiš, idi kod svoje devojke, prvo rođendan je, a drugo ne razumijem zašto si sada došao. Došao je kod mene u hotel. Hoćemo pričamo dalje. Ja ovo nisam ništa slago. Da, sve što si ti rekao, to sam ja. Došao je kod mene u hotel, gdje je njemu bilo krivo kako sam se ja ponela prema njemu tu u diskoteku. Tako je, zato što nisam ništa loše uradio da bi ti se tako ponašao. Ti si meni prišao da, ja sam tebi prišao. Da, možeš misliti šta. Imaš devojku i dolaziš kod mene. Ja imam taj osjećaj da ja mogu da sa svima komuniciram, ali ja nemam ništa konkretno ni sa kim ovdje. Ozbiljno. Osim sa Stefani.
nije devojka, stani da ti kažem. Ja dolazim, to se dešava u kazinu, dolazim... Evo šta bih promenila, evo sad je sve ispričano. Dolazim da ti objasnim... Ti goriš, lady, kad ga gledaš i vi ste toliko, znači... Da, dolazim samo da ti objasnim, moram da se vratim. Jel me slušaš? Da ti objasnim da nisi u pravu. Ne treba niko da te sluša zato što muljaš. Znači, dobro ti je dala Miljana muljez. Ne, Malivog ti je dala muljez. Stvarno si muljez. Stvarno si muljez. Hoćeš li mi odgovoriti konkretno? E, ovo su prioriteti. On imaš veze gde se ne vole i emocije gde... Kao naš. E, on vrtio 7 meseci, 6 meseci. Dva. Nije on švrljio s tobom. Vi ste imate u nevezi švrljanja, da se u tome ne podozumljiva. Vas dvoje nisam švrljanje. Vas dvoje je istinska emocija. Vas dvoje. Da. Koja nije priznaka javna. Jeste. A... Mi ćeš to da radimo po tom pitanju. Misliš da je zbog toga nisu pozdravili od Stefani? Naravno, da je tako. Ali dobila kritiku, ne znam, jeste vidjeli... Zato što se vidi da mu je... Ne. Njenoj majci ne odi stani da ti kažem. Nisu ga podizali novinari, uvek prate parove. Sredom nisu dobili kao par ni jedno pitanje. Ne treba mi pitanje, Milano, ja nisam ovdje zbog pitanja. Samo, nemoj, pa novinari prate parove. Ja sam dobio, deo u čestici je pisao, to što radiš na tvoju volju, majka je uvek uz tebe, to da se zna, ima u čestici. Ja sam samo ušao da kaže kad nekada me opredeli švrljanje, ne, odnos tebi nekako što je nikako švrljanje, odmah ne znaš, to je odnos gdje on želi da bude s tobom, uz neki način on pokuša, a ostalo me sam usput neke stanice koje on zauzma da bi sebi zadovoljio, to je... A zašto nema da prostiš Miću Muda? Šta je s njim? Ne, ja i ona šta smo imali na početku, imali smo... Nije sigurno za Miću Muda, ona je demantovala bilo kakav odnos sa njim na početku, onda on povukao se zbog toga. Lady se tu... Ja nisam na Valenta da se znao. Lady njemu ne veruje, zbog nekih drugih stvari, onda je to ta... Misliš da mu veruje da bi bila sa njim? Da, da bi, ali ne veruje. Pa kako da mu veruje kad ima devojka? Pa upravo to i govori, pa šta sad? A ovde je najgore... On zavlači Stefan. Ne znam koliko znate da nije istina. Ne znam koliko znate da... A Stefan je se stvarno zaljubila. Stefan je se ljubila. Stefan je meni kaže. Stefan je se baze ljubila njega i mislim da je Munja sa njom više iz... Da ne kažem sa ženom, ajde da našli neko poštovanje. Nije istina, Miću, šta ti je bre pa... Stefan je... A be, to tako ne bi ti išao za njom. Ja sam se zaljubio u Stefani vremenom. Koliko ona meni daje pažnje od prvog... A šta sam, jesam ja nešto navalentno rekao, ej, zaljubljen sam u tebe, ono, to što ja igram sa nekim, može i Slađa Blinda da kaže, sinoć je Slađa Blinda, mogu da dobije vas. A Slađa je slobodna, a Slađa je slobodna, i ona je slobodna, ti si zaljubljen. I ona je slobodna. Ti si zaljubljen, čovječe. Dobro, ali šta sam ja loš? Ali šta sam Miću loš uradio, sinoć? Nisam nikom rekao, ej, ja sam zaljubljen u tebe pored moje E, to je zemljena osoba koja ne bi ništa sem sumnje da je ovaj hoće prodati ili neće. Ona samo to razmišlja. Ti zemlju nisi moj kura zemlju. Što misliš da nisam? Ne, čime? Zemljeno se posvećeno s jednom osobi 800% to je zemljeno srata. A ja nisam posvećen. A ne da ti ganjaš i vijaš nju po hotelu i god možeš kada je dobro, to je prošlo, to je bio, zato što mi je ostalo nedorečena ovdje u kazinu, došao sam zato što je problem. Nedorečena sam. Stefan je zemljena u tebe, a ti imaš prema njoj jednu tihu patnju, to je cijela priča. A kako Mići, on misli da smuva Lady, koja je ozbiljna žena, nije neka klinka, a radi sve ovo što radi? Te načinak, on misli da će Lady da popusti, jer da vidi sa ovom, Stefan je znaš da će te naš dižu bilo. Vidi, ja da hoću da budem sa Lady, s obzirom da i ona ima neke emocije prema meni, trebalo bi mi dva dana da uđemo u nešto malo uzbiljno. O čemu ti pričaš? Evo vidi da se smeje, evo smeje. Ali ovo je ljubavna svađa. Ma o čemu pričaš? On nikada pričaš sa Stefani. On se sa Stefani svađa kao što dušmanjeno. Kao se svađaju. Ali ću od toga došli. Ja Stefani do pre dve nelje nikad više potu vredio nisam. Da Lady može njega da prebije i ništa da ne odgovara što je ljubavna svađa. Lady njega može sad da izmlati. Druga stvar, ovo je prirodna priča. Lady, ovo je prirodna priča. A Stefani i Munja, ja volim, meni Stefan je mnogo draga djevojka. Nijedno volim. Ali ništa, to nije prirodno. Meni stvarno djevojka nikad ružno liječi nije. Divna, svi je volim. Ali ja sam rekla Munji da se ne igra sa njom. Ja se ne igram, ja ne znam kako više da iskažem da sam zaljubljen u Stefani kad sam 300% na dnevnom nivou sa njom. Ma nije 60 čoravo. Ustaviš odavde i kažeš nemaš u pičku me da izađeš. Ne želim nikog da uvredim nikad. Razumeš? Nikad. To imaju pravo ljudi da misle šta, imaju svoje mišljenje. A vidi. Ja ne mogu nikad u životu nju lošu reći da kažem kad ona, kad ja osjećam, ja osjećam da ona nikad ništa loše, nije imala loše mišljenje o meni.
Mir Boži i Hristo se. Dobre, evo, ja mogu ja samo kratko da mi nije skaču. Ajde, kratko, evo, narušavamo emisiju uskoro. Što se mene tiče, ja jesam rekla na podjela budžeta svoje sve, da, meni se on dopao, ja sam njega izdvojila kao jedinog muškarca sa kojim bih mogla da uđem u vezu u to vreme. Međutim, mi kada smo se muvali, u to vreme da bih pokazao drugačije, ja bih možda izdvojila u tu ljubavnu vezu. Sada ne postoji nikakva šansa da bih ja ušla sa njim u bilo kakvu... Ne pita se tu ona, samo da vam kažem, ali nema veze. Da, pitam se ja, veruj mi da pitaš se pita. Kao... A veruj mi da se pita. Samo kažem. Pa nisam ja kod tebe došla... A dobro, utorak. Samo kažem. Nisam ja kod tebe došla u ovom... Jedva si čekala za nešto da se uvatiš. Ja tebi... Do utorka nisi imala ništa da se uvatiš. O čemu pričaš? Ja ti kažem kako je. Hoćeš da pričam dobacivanje za dobro, dobro, dobro. Dobacivanje dobro, u kući. Dobro, imala sam zašto da se uhvatim. Ali ja se ne smrdam sad, nego ja nisam džubr. Ja nisam Munja, da li misliš da bi bilo pošteno da objasniš Stefani da si se s njom igrao, da ne produbljaš njene emocije, pošto je devojka, svi znamo, jasna kao dan i transparentna kad si ti u pitanju da se zaljubila u tebe, nego da produbljuješ ovaj odnos i da dovodiš devojku u zabludu, znači da skupiš ono, znaš šta mu je, ovo je šifra moje i Munjina? O, da. Znaš šta znači to? Da mu. Muda ko pauk. I ovaj, da kaže djevojci. Da onda daš priliku sebi, što ne znam, sve što radiš je pogrešno. Rekao ti Đedović, rekla sam ti ja, ili si prolupo, ili si se izgubio u realitiju, ili koja ti je pička materina. Baš mi je bitan realit. Ja sam sinoć htio da potpišem onda, da izađem odavde koliko mi je bitan realit. A to što su ovde došli ljudi da igraju u realit, bož, što, pa je li, pa evo, je li manjka 50.000 eura? Izgoreli su. Ja ću to da dam, ali će mi neko naplatiti to napolje, to da se zna. Evo ja ti sad otvoreno kažem. Jako se zbog nekog diskvalifikuje, mama i tata njegovi će da plati. A to ti platit će na vrata ovako, dođite mi te pare. A oni nek vide kako će. Jeste, kako evo, da ja nisam udonja. Videli smo, nisi otišao nigde, tu si, da se vratimo na moje pitanje. Ne, ja sam teo na napolje. Pitanje. Prva stvar, to što mi nisu dozvolili, to je druga stvar. Nećemo o tome, ovaj minuti koštaju na Pink televiziji i radiju. Kako su tvoje namere vezano za tvoj emotivni život u narednim danima? Prva stvar, ja jutro kad sam se vratio iz zatvora, Stefan i ja, ovaj, kao neće da priča ovo, ono, moram prvo da porazgovaram s njom, pa ćemo da vidimo dalje šta će da bude. Znači, sad si mi odgovorio onako diplomatski, to. Da. Možeš ti i Janjuša s njim, ili ja ne mogu. Ma nema, evo, došli smo, nemamo puno vremena. Mi će lepo objasniti, sve znamo. Vidimo da su da gorite, iskreno, to je jedno što mogu da vam kažem. I mislim da bi lepo bilo prema Stefani da joj kažete sve to, da sjednete svo troje uz kafu. Da, pa ozbiljno, bez zemance. Meni trebaju te trojke. Meni ne trebaju te trojke, ja njima želim stvarno svu sreću. Ne, ovde ko je treba da priča sa Stefani, sam sviđa, ja... Ti vidiš da njih dvoje nisu ozbiljno nešto, tako? A vidimo svi oni da je on neozbiljan. On je neozbiljan prema njoj. Jeste. Kako sad neozbiljan? Ja se ga ostaviš. Ja se od nje ne odvajam. Šta? Ako ga ne ga ostavi? Ne može, ona je mlada devojka, zaljubljena, razumeš? On je manipulator u ovom slučaju. Ništa, vidjet ćemo kako bude sve. Hvala vam. Ja mogu ja da pozdravim samo brzo. Ja ću istinu pozdravim 30 mogu sam. Ja, majka najviše na svetu. I pozdrav za sve ljude. Mama, tata, Dušice, Zarići, Teodora, volite uje najviše na svetu. Ej, imate to nekad neko prokomentarite? Da, ja ću da pozdravim, neću da pozdravim. Htjela sam da pozdravim teta Gocu, jer ona mi je čestitala rođendan i stvarno hvala još puno na tome. Ona 15. mama april je bilo što prođe pored njega pa ovaj, se pozdrav sam. Da kažem, 15. april mi je rođen, da voleo bi da dobijem neki, ovaj, e pa neku posteljinu za krevet i Džamile pošalje na nešto obrde meni i terzu. Hvala vam puno, ljudi. Hvala, uživajte. Ćao. Ćao. Milena i... A možda i nećemo, lady. Draga koleginice, eto, stigli smo do samog kraja današnje naše emisije. Imamo vremena čak i za neke numere, ono dve, pa, možda mogu ti tri, a? Ako vam puste, neka puste do kraja, mi završavamo emisiju, eto, veliki pozdrav za moju porodicu. Napuštamo našu kadionicu, da, ja da pozdravim, da moja kažem, mama, da. Volim te, čuvaj se, budi jaka, vidimo se brzo, ja sam dobro, deco, volim vas, ljubi vas, Kevinđer. Da im kažem da je sve okej, okay, bit će dobro, za Anelinu porodicu, naravno, pozdravim bi Sita ovim putem, stvarno da... Pozdrav za Anelinu Sita porodicu, je, eto i za sestru, Sita zaista. Je legenda, jedna velika, svaka je čast, majke mi. Da hoće da puste Situ da dođe malo da prevaspita Anelinu, neka je, četire, ne može, ni ona, sad. Ona je stvarno jedna velika žena, svaka njoj čast, iskreno da ti kažem. Tako da veliki lepo pozdrav za naše podrške i naše drugove i familiju. Anči, kumine, sve. Hijene, volim vas, borite se.
Oberćurka, pozdrav. Kraljice moje, veliki pozdrav.